Vi smrtnici, zaista ste glupi. Koliko puta vam je rečeno da se na vreme vratite kući, a vi ne slušate. Uvek mislite da vam se ništa neće desiti. Uporni ste u toj svojoj slatkoj gluposti. Ja se svaki put obradujem kad vidim nekoga kako se sam vraća kući. Tad mi prosto dođe da skačem od sreće. Ili još bolje, da skočim na njega. U selima na Kosovu oduvek su se prepričavale razne čudne stvari. Neke su ličile na bajke, neke na upozorenja, a neke su ljudi izgovarali tiše nego inače. Kao da bi glasnije izgovorena reč mogla da prizove nešto neželjeno. Ali ova priča, ova je bila drugačija. Ako nije najčudnija, onda je sigurno jedna od najstrašnijih. Sima je bio mlad momak, stasao za ženidbu. Vredan, pristojan, pametan momak. Ipak nešto mu je uvek izmicalo. Ljubav. Nije da nije pokušavao. Išao je na igranke, na prela, svuda gdje bi se narod okupljao. Uvek uredan, uvek nasmejan, ali kao da ga nijedna devojka nije gledala onako kako je on želeo. Ljudi su počeli da šapuću. Kako to da se Sima još nije oženio? Šta mu fali? A najviše je to mučilo njegovu sestru Anu. Ana nije bila kao ostale devojke iz sela. Znala je da baje i vrača. To joj je baba ostavila u amanet. U početku je to krila, ali s vremenom su ljudi počeli da dolaze kod nje. Jednog dana, dok se Sima spremao da krene, Ana je opet započela istu priču. Simo, daj da ti obajem. Napravit ću ti Amajliju, vidjet ćeš kako će sve da se promeni. Devojke će same da ti prilaze. Za par minuta je gotovo. Amajlija je mala, staviš je u džep, nećeš je ni osetiti. Rekao sam ne. Zašto si toliko tvrdoglav? Sima je za trenutak začutao, pa duboko udahnuo. Ana, znaš kakvo mišljenje imam o tome. Ne želim da mi bilo kakva magija odlučuje sudbinu. Hoću da nađem sebi ženu bez mešanja u nečiju volju. Ako me neka zavoli, neka me zavoli zbog mene, a ne pomoću magije. Nije to u redu. To je narušavanje slobodne volje. Nije tako. Loše si shvatio. Pogrešno gledaš na sve to. To je samo mala pomoć da se raščiste putevi, da se brže nađete. To ti oduvek govorim. Vidim ti sudbinu. Vidim da imaš neke prepreke. Ovo će samo pomoći da se to otkloni, da ide lakše. Ništa drugo. Ne. Rekao sam ne i stojim iza toga. Neću promeniti mišljenje. Stvarno si tvrdoglav. Zbog takvog ponašanja ćeš ostati sam. Sima ju je pogledao pravo u oči. Onda neka bude tako. Na trenutak je zavladala neprijatna tišina. Ustao je, uzeo kaput i prebacio ga preko ramena. Simo, čekaj, čekaj. Izvini, preterala sam što sam ono rekla. Ne ljuti se na mene, molim te, izvini. Nisam ljut. Odoh. Kuda si krenuo? Na igranku, kao i uvek. Vidimo se sutra. Vidimo se, nemoj samo da se napiješ i nemoj da se vraćaš kasno. Simo, nemoj molim te da ideš preko... Ali nije stigla da završi. Vrata su se zalupila i presekla njene reči kao nožem. Nikad se više sveta nije okupilo na tako malom mestu. Kao da se pola kraja sjatilo baš tu, pod istim nebom. Bilo je prepuno. Devojke u šarenim haljinama, momci doterani koliko su mogli, stariji koji su stajali po strani i posmatrali, i deca koja su trčkarala okolo. Došli su ljudi iz nekoliko sela i to se odmah videlo. Sima je stajao sa strane, osmatrao i lagano klimao glavom,
kao da pokušava da upamti sve te nove ljude. Nikad više sveta nisam video na jednom mestu. Ma kakvi, ovo je ludnica. Pogledaj samo koliko ih ima. Ove pola ne poznajem. Neke prvi put u životu vidim. Odgovorio je Dimitrije, očigledno i samoduševljen. U jednom trenutku Dimitrije je naglo začutao. Vidi onu devojku tamo. Sima je pratio njegov pogled. Koju? Pa ona plava. Tamo kod stola. Jao Bože, koliko je lepa. Sima je blago odmahnuo glavom. Dimitrije, malo ti je taj pogled napadan. Gledaš kao da ćeš da je progutaš. Ako primeti kako je gledaš, pomislit će svašta. Uplašit ćeš je. I mene da neko tako gleda, ne bi mi bilo svejedno. A zamisli tek kako će se ona osjećati. Dimitrije je uzdahnuo i skrenuo pogled. Dobro, u pravu si. Moja greška. Ne smem tako da se ponašam. Ali kad vidim plavu kosu, poludim skroz. Ne radim to namerno. Dan je prolazio brzo. Brže nego što su očekivali. Kao da ih je sve povukla ta atmosfera. Sima je upoznao društvo iz drugog sela. Seli su zajedno, nazdravljali, pričali o svemu i svačemu, kao da se znaju godinama. Dimitrije se nije odvajao od one plavuše. Smejao se glasno, pričao, gestikulirao i bilo je jasno da je već izgubio glavu. U jednom trenutku neko je doneo još hrane i pića. Miris se proširio i svi su se skupili oko stola. Jelo se, pilo, pevalo. Glasovi su se mešali, pesma je postajala sve glasnija, a dan se polako lomio ka večeri. Sima je na kratko izgubio Dimitrije iz vida. Nije mu to odmah bilo čudno, ali kako je vreme prolazilo, počeo je da ga traži pogledom. Tražio ga je, a njega nije bilo. Pogledao je oko sebe, tražeći njega ili onu plavu devojku. Prišao je grupi momaka sa kojima je ranije pričao. Hej, jel ste vidjeli Dimitrija? Koga? Mog druga, onaj što se glasno smeje. A, on! Ne, nisam ga video. Još ono kad smo sedeli ovde, ali to je bilo još po danu. Posle toga je pričao s onom devojkom, ona plava. Ne znam, nemam pojma gde su posle otišli. Samo su se izgubili. Ma ne brini se, izgubio je glavu čim je video. Otišli su negde, ko zna gde. Vratit će se, zna on put nazad. Sima je ćutao nekoliko trenutaka. Pogledao je još jednom u pravcu gde su poslednji put sedeli i više nije mogao da ga čeka. Već je postalo kasno, a čekao ga je put nazad. Nije mu preostalo ništa drugo nego da sam krene kući. Na putu nazad Sima je hodao sporije nego inače. Muzika se još uvek čula u daljini, ali je svakim korakom bivala sve tiša, sve udaljenija, dok se na kraju nije pretvorila u jedva primetan šum. Ostao je sam sa svojim mislima. Razmišljao je o Dimitriju, gde bi mogao da nestane. Nije to ličilo na njega da tek tako ode, a da se ne javi. Ma, sigurno je s onom plavom. Znam kakav je. Brinem bez razloga. Istina, umeo je da se zanese, naročito kad su devojke u pitanju. Ali opet... Podigao je pogled ka putu ispred sebe. Noć je već dobrano pala. Put se jedva video, samo onoliko koliko je bilo potrebno. Tada mu je sinula nova misao. Kojim putem da ide? Postojao je duži put kroz selo, ali onaj kraći, onaj pored groblja. Ljudi su ga izbegavali noću, nepisano pravilo koje niko nije morao da izgovori naglas. To se znalo. Sima je zastao na trenutak. Pogledao je u tamu koja je vodila pravo ka groblju. Ma šta ima da obilazim? Brže ću ovuda. Kako se približavao, počeo je da razaznaje obrise. Prvo nejasne,
kao senke, a onda sve jasnije, spomenici, krstovi, kameni blokovi koji su se uzdizali iz zemlje, a svaki od njih imao je svoju priču. Nije ga to plašilo, bar je tako mislio, ali noć ume da promeni stvari. Koraci su mu odjekivali tiše nego ranije, ili se to samo njemu činilo, a onda iza sebe je začuo nešto, kao da je neko brzo protrčao. Sima se odmah okrenuo. Dimitrije? Ništa, put prazan, nije bilo nikoga. Stajao je tako nekoliko trenutaka, osluškivao, ali osim sopstvenog disanja nije čuo ništa. Učinilo mi se. Odmahnuo je glavom, pokušavajući da razbije sumnju koja se lagano uvlačila u njega. Okrenuo se i nastavio dalje. Sada je već bio jako blizu groblja. Ono se protezalo sa njegove leve strane, tamno i tiho, kao da posmatra svakoga ko prođe pored njega. Vetar je blago pomerao travu, ali nije bilo onog uobičajenog šuštanja. Sve je delovalo nekako prigušeno. I tada začuo je ženski smeh. Previše blizu. Sima je samo nastavio da hoda. Bio je umoran, nije imao snage da se okreće za svakim zvukom. Samo je želeo da stigne kući što pre. Ali onda iza njega je opet nešto protrčalo. Ovoga puta bliže. Kao da je neko prošao tik uz njega. Sima je pokušao da se okrene, ali u tom trenutku noge su mu otkazale. Samo je klonuo. Kolena su mu udarila o zemlju, a telo se savilo napred. Šta bi ovo? Otkazaše mi noge, nije valjda dotle došlo. Oslonio se rukama o zemlju, napregnuo se, podigao se, ali čim je pokušao da stane, kolena su mu ponovo klecnula. Pao je još jednom i tada je osetio težinu na leđima. Pritisak je bio jasan, stvaran, kao da je neko seo na njega. Ma, šta je ovo? Pokušavao je da se pridigne, ali nije uspeo. Kao da ga nešto drži prikovanog za zemlju. U glavi mu je sevnuo jedan jedini zaključak. Dimitrije, hej, Dimitrije, jesi to ti? Jesi li izgubio razum? Siđi s mene, sjaši, težak si. Nije bilo odgovora. Ne šegači se sa mnom, pusti me bre, težak si, ej. Ništa, samo težina koja je ostajala. Ma jel si ti gluv? Pusti me, čoveče. Sada je već ubrzano disao, a glas mu je podrhtavao. Dimitrije, jesi to ti? I tada je stigao odgovor, ali ne onaj koji je očekivao. Ženski glas, toliko blizu da je imao osjećaj kao da mu neko stoji tik iza leđa, kao da mu govori pravo na uvo. Nisam. Glas je bio milozvučan, ali u isto vreme jeziv. U njemu je bilo nečega što nije pripadalo ovom svetu. Sima se trgnuo, pokušao da okrene glavu, ali nije mogao. Ko si ti? Šta hoćeš? Težina na njegovim leđima se pojačavala. Kao da se to nešto još više naslonilo na njega. Ma, čuješ li ti mene? Šta hoćeš od mene? A onda je glas progovorio. Još bliže, još hladnije. Vidjet ćeš uskoro. I samo se nasmejala. Kako je čuo njen osmeh, onaj tihi ali prodoran, kroz celo telo su mu prošli trnci. Kao da ga nešto iznutra steže i ne pušta. Disanje mu se ubrzalo, srce zalupalo još jače, a misli su počele da se rasipaju. I baš tada, bez ikakvog napora sa njegove strane, Sima je ustao. Nije se podigao sam. Osetio je jasno, nešto ga je podiglo. Kao da su ga nevidljive ruke uhvatile i lako izvukle na noge, kao da je lagan poput pera. Znao je da sam to ne bi mogao. Noge su mu malo preotkazivale, jedva je mogao da se pomeri,
a sada je stajao. Ali nije stajao svojom voljom. U sljedećem trenutku krenuo je naglo, kao da ga neko vuče napred. Stani, stani, čekaj, šta radiš? Nije mogao da se zaustavi. Koraci su mu bili brzi i ubrzo su se pretvorili u pravo trčanje. Put kojim je maločas hodao, sada je ostajao iza njega. Groblje je nestajalo u mraku, a on je jurio napred bez kontrole. Vodila ga je kao konja. Nije bilo drugog objašnjenja. Svaki pokret, svaki korak, svaka promjena pravca, sve je dolazilo od nje. Pusti me, pusti me! Nije bilo odgovora. Samo osjećaj da ga nešto gura, tera, ne da mu da stane ni na trenutak. Prošao je pored groblja, a onda naglo skretanje, pravo u šiblje. Telo mu se instinktivno trgnulo u stranu. Pokušao je da se vrati nazad na put. I uspeo je na trenutak, ali tada je začuo njen glas. Viknula mu je na uvo. Ne, neće moći, ne može. U sljedećem trenu, kao da ga je nešto zgrabilo i povuklo nazad. Pravo u gusto šiblje. Grane su mu udarale u lice, trnje se zabijalo u ruke, a on je i dalje trčao i nije stajao. Nije mogao. Trčao je kroz gusto rastinje, probijajući se kao da beži od nečega, a zapravo je jurio ka nečemu. Ruke su mu bridele, lice peklo, ali najgore je bilo u grudima. Disanje mu je postajalo teško. Svaki udah kao da ga je sekao iznutra. Pusti me, ne mogu više. Glas mu je bio promukao, jedva čujan, ali ona je čula i odgovorila. Možeš, i tekako možeš. U njenom glasu nije bilo saosećanja i tada ga je još više ubrzala. Noge su mu se pokrenule još brže, gotovo neprirodno, kao da ne pripadaju njemu. Srce mu je tuklo kao ludo, u ušima je počelo da mu zuji, a pogled mu se zamaglio. Nije video kuda ide. Samo je trčao jer drugo nije mogao. Pred njim se ukazao brežuljak. Strmo je vodio na dole, ka reci. Nije imao vremena da reaguje. Tlo mu se odjednom izmaklo i u sljedećem trenutku pao je. Kotrljao se nizbrdo, udarao o kamenje i tvrdu zemlju. Telo mu se prevrtalo, udarci su se nizali jedan za drugim, bez reda i bez pauze. Sve ga je bolelo. Na kraju se zaustavio i pao. Ležao je nepomičan, pomislio je da je gotovo, da je prestalo. Osjetio je ponovo istu onu silu kako ga podiže. I već sljedećeg trenutka Sima je ponovo bio na nogama. Jurnjava se nastavila. Bez cilja i bez pravca koji bi imao smisla. Umor ga je lomio. Svaki mišić mu je goreo. Noge su mu bile teške kao olovo. Ne mogu više. Možeš. Pusti me. Neću. Zašto? Nije bilo odgovora. Samo njen smeh. Sima je padao. Opet i opet. Svaki put kada bi se srušio, nadao se da će ostati dole. Ali nije. Jer bi ga svaki put ona podigla. I sve bi počinjalo iznova. Molio je, preklinjao, psovao, govorio sve što mu je padalo na pamet. Bez reda, bez smisla. Samo da je natera da ga pusti. Pusti me. Kumim te, pusti me. Ne mogu više. Umreću. Šta sam ti skrivio? Ali ona kao da ga nije ni slušala i na sve to samo se nasmejala. U jednom trenutku, u tom bezumnom trku, Sima je skupio posljednje atome snage i naglo okrenuo glavu unazad. I tada je video samo na tren, kao bljesak, kao slika koja se pojavi i nestane pre nego što uspe da je obradi. Učinilo mu se da vidi ženu. Crna kosa, duga, neuredna, razbacana po ramenima, kao da je nešto iskrivljeno, neprirodno. Bila je raščupana,
prljava, kao da je izašla iz zemlje. Bila je sva jeziva. Slika je trajala jedva sekund, možda i manje. I već sljedećeg trenutka nestala je. Ali osjećaj nije nestao. Naprotiv, još jače je osjetio težinu na leđima. Sudeći po onome što je video, ta žena ili šta god da je bila, nije mogla da ima više od 50 kilograma. Bila je sitna, mršava, ali ovo što je on nosio, ovo je bilo teško. Preteško, kao da ga pritiska dvostruko veća masa. Dokle više? Dokle? Pusti me! Pusti me! Molim te, pusti me! Ne mogu više! Disanje mu je postajalo sve kraće. Glas mu je bio slomljen, a ona je odgovorila kratko, bez trunke sažaljenja. Možeš. I trk se nastavio. Sima više nije znao gde se nalazi. Mrak oko njega se menjao, teren pod nogama također, ali sve je to prolazilo mimo njegove svesti i mimo njegove volje. Nije znao koliko je trajalo, minut, sat ili čitavu večnost. A onda odjednom, kao da je sve stalo. Nije bilo postepenog usporavanja, nije bilo upozorenja i sljedeći korak našao se ispred svog dvorišta, kao da ga je neko bacio tamo. Pre nego što je uspeo da shvati šta se desilo, osjetio je snažan udar. Nešto ga je gurnulo i telo mu je poletelo napred. Zakucao se pravo u drvenu ogradu. Sima je pao na zemlju. Ostao je da leži nepomičan. Svaki deo tela ga je boleo. Ali ono što je bilo najčudnije, težine više nije bilo. Iz kuće se začuo glas. Ko je to tamo? Ana je izašla napolje. Sima je, na sopstveno iznenađenje, uspeo da se pridigne. Ja sam, Ana, ja sam. Simo, polomio si ogradu, crni Simo. Jesi li dobro? Jao, sav si iscepan, sav si izgreban. Šta ti se desilo? Zastala je na trenutak. Jao, nesrećo, pio si. Nisam pio. Kako nisi? Pogledaj se na šta ličiš. A onda je zastala. Zagledala se iza njega. Ko je to iza tebe? Sima se trgnuo. Nema nikog. Kako nema? A, to je Dimitrije sa tobom. Ne, sam došao. Dimitrije je ostao. Kako si sam došao? Ti si stvarno pijan. Eto Dimitrije iza tebe. A ti si se toliko napio da si zaboravio sa kim si došao. A onda je Ana pogledala iza njega. Ovoga puta pažljivije. Ma, ko to stoji iza tebe? To je neka devojka. Ne vidim lepo odavde. Sa kim si to došao? Koga si to doveo? Napravila je par koraka napred. Nije bilo uopšte svesna šta zapravo gleda. Videla je nejasnu silu koja je jahala njenog brata. Videla je vešticu. Dok je Ana pokušavala da razazna ko to stoji iza njenog brata, nešto je naglo prostrujalo kroz vazduh. Nije to bio običan vetar. U sljedećem trenutku silovit nalet udario je pravo između njih. Ta neobična vazdušna masa proletela je iza Sime i krenula pravo ka njoj. Osjetila je hladnoću, prodornu, gotovo bolnu, kako joj prolazi kroz telo. Umalo je oborilo, a onda je to nešto promenilo pravac. Podiglo se i odletelo pravo ka kući. Otišlo je pravo na tavan. U sljedećem trenutku začuo se tup udarac odozgo. Ana je odmah shvatila. Simo, Simo, doveo si vešticu sa sobom. Sima je odmahnuo glavom, još uvek zadihan, zbunjen. Nisam je ja doveo, sama je pošla sa mnom. Zajaha me beštija. Nije htjela da me pusti. Nisam ja kriv. Znam da nisi.
ne krivim te. Šta ćemo sad? Kako da je isteramo? Ne brini se ništa. Naučila me baba svemu. Ušli su u kuću i čim su zatvorili vrata, buka je postala još jača. Kao da je to nešto gore osjetilo da su ušli unutra. Počelo je da divlja, skakanje, lupanje, grebanje po daskama. Kao da neko trči sa jednog kraja tavana na drugi, pa skače, pa udara, pa sve to ponovo. Svaki skok zvučao je kao da će probiti plafon. Krenula je Ana ka stepenicama koje su vodile na tavan. A onda buka se na trenutak promenila, kao da je to nešto sada reagovalo na njeno prisustvo. Počela je da baje, da vraća, samo da istera vešticu. Buka gore se još više pojačala. Još jače lupanje, još brže kretanje, kao da je to nešto počelo da besni. Kao da je veštica počela da divlja. Gore se čulo kako nešto pada, kako se nešto lomi. Ana je bajala, ali nije pomagalo. Svaka njena reč kao da je još više ljutila tu silu, tu vešticu. Lupanje je postajalo sve jače, nepodnošljivo, kao da će se sve raspasti. A onda odjednom tišina. Kao da je neko presekao sve. Sima je stajao zbunjen, a onda je začuo kratak zvuk, kao da je nešto poletelo. Ana se spustila. Sima joj je odmah prišao. Šta si uradila? Ništa posebno. Problem je rešen. Otišla je. Kako si oterala? Šta si uradila? Jesi li bajala? Jesam, ali to nije pomagalo. Samo ju je razbesnelo. Pa kako si onda? Ana ga je pogledala. Nagodila sam se. Nagodila? Da, nagodile smo se. Dogovorile smo se sve. Dogovorila si se sa vešticom. Kako to? Kako si se nagodila sa njom? Ana ga je pogledala i nastavila mirno. Više te neću uznemiravati. Ni tebe, niti ikoga iz ove kuće. To je najvažnije. Ali Simina radoznalost mu nije davala mira. Ana, kako ste se to nagodile? Reci mi, kako si se dogovorila sa vešticom? Zastala je na trenutak, pa se blago nasmešila. Ne moraš baš sve da znaš. Vi smrtnici, stvarno ste glupi. Dragi moji, dobroveče. Konačno da se i mi upoznamo. Pa dakle, da vam se zvanično predstavim. Ja sam Vlada Vilin, glavom i bradom. No, da ne skrećem s teme, prvo bih hteo da se zahvalim mojoj koleginici Ivani. Vi je znate kao Gavranica. Ovu priču smo ona i ja zajedno odradili. Ja sam iskreno oduševljen kako je ona odigrala svoju ulogu. I bilo mi je stvarno zadovoljstvo i čast što smo ovu priču zajedno snimili. I ja joj se ovim putem od srca zahvaljujem. Ukoliko se već niste subscribe-ovali na njen kanal, učinite to odmah. Ima stvarno jako dobre priče, ima talenat, ima specifičan glas, ima šmek što bi se reklo za ove priče i ona je prva dama domaće horor scene. Tako da, klik, subscribe i čekirajte njen kanal. E sada, glavna tema ovog mog pojavljivanja. Dakle, kanal će sada dobiti neki drugačiji pravac. Više će biti ovakvih videa. Znači, malo više mog pojavljivanja, malo manje AI slika, odnosno mnogo manje AI slika, jer to je definitivno problem koji je doveo i ovaj, a i mnoge druge kanale u situaciju u kojoj smo sada. Da li je problem što su to većina kanala bili, da kažem, faceless kanali, odnosno bez you can't see me. Uglavnom, to me je nateralo da razmislim dobro i da promenim pristup. Mora tako, komarac. Malo me uje dali vama pored Nišavu, nego sad je ovdje u rođenu kuću.
Dakle, kao što rekoh, spremam buduće projekte. Biće to stvarno mnogo iznenađenja, tu su dokumentarci u stilu emisija koje ste već gledali, tragom predanja. Biće i gostovanja nekih, ali neću sad da otkrivam sve, nije fora, nije ti fazon. Također bih iskoristio priliku da se vama zahvalim što ste sve vreme bili uz mene. Naravno i u ovom periodu proteklom, a i od samog početka što ste ovdje, što me podržavate. Eto, i nadam se da ste uživali u ovoj priči koju smo Gavranica i ja spremili za vas. To bi bilo to. Da ne dužim više, da ne filozofiram, jer nemam ni ja pojma šta više da vam pričam. Tako da se družimo u sljedećoj epizodi uz novu priču, a i pa tako.